U sinoćnoj emisiji Narod pita, voditeljka Ana Radulović ugostila je proverenog reality igrača i pevača Miroslava Pržulja, poznatije kao Lepi Mića, i repera Nenada Aleksića Ša, koji je po izlasku iz elite konstantno morao da dokazuje da mu odnos sa Mijanom Jovanović besprekorno funkcioniše. Međutim, većina gledalaca koji su postavljali pitanje, kao i njihov bivši cimer iz Bele kuće, ne veruje u to da su, posle svega što su pokazali pred kamerama, burnih svađa i suštinskog nepoverenja, odjednom napolju profunkcionisali normalno. Nenade, jel se promenilo nešto, pitala je voditeljka repera. Totalno drugačije i mirnije nego u realitiju, imamo obaveza i ne razmišljamo o nekim glupostima, ne stignemo ni da se posvađamo. Mića uvijek ima neke neproverene informacije i ja sam rekao da je Kiza tužio novinara koji je izmišljao neke laži, tako da samo neka idemo po džepu isključivo pa će onda da vide, odgovorio je Ša. Da li veruješ u sve ovo što priča Ša, pitala je Ana Miću. Ja ne verujem u Nenadove priče, on samo želi da se dokazuje, meni nije jasno da su imali tolike svađe i da su sad odjednom promenili život totalno. On nikada nije imao poverenje prema njoj i jedino može da je zaključio da bi bio miran. Narod je jedino želeo da vidi odnose Mijone i Stanislava tamo i zbog toga Ša kuva uvek. Rekao je Mića, jasno stavljajući do znanja da u reperove bajke više niko ne veruje. Mi ni jedan jedini negativan komentar nismo dobili napolju, Kuva i Mijona i ja, tako da nam je svuda super i imamo podršku od svih, zaključio je Aleksić.